Ciao Drew. Ciao. Ciao. Adaclis. Nareszka. Bra. Stai ma. Mali? Stai ma. Mali ovako malo. Da omegle. Čim se baviš? Odakle si? Pa pilot sam. Nešto si Astronaut. mi smiješno. Astronaut. Astronaut. Nešto si mi smiješno kao da si mi poznata. Pa jesam, ja sam na Pinkovi žestama bila. Ako si dobra je. Ti odakle si? Bosna. Bos. Odakle iz Bosne? Dervilta. Pun se spare. Pa nisam radim ko profesor u školi. Ja sam zaštitarka. Čuvam banke. Ti? Pa ja evo slažem kocke. Pa dobro je to. Kocke. A ti? Kocke, kocke. Pa sad je malo blame ovdje. Eto, tako. Jel viš kakvih retarda ima, drkaju tamo? Ma, svašta vidiš. Ne da bog nikom. Dobre slušalce imaš. Hvala ti. I ti stolc. Hvala jako ti. Ste lijepe oči. Hvala ti. Tvoje isto, iskreno. A šta misliš Hvala. Da se nađemo? Pa može. Koliko imaš godina? Koliko treba? 20. Imam 22. Ja još volim starije. Pa ništa, ja ću tebe da jebem onda. Imaš napade? Ne. Ja volim tako kad neko nije napade. Šta bi volio da postaneš? Astronaut. Astronaut. Ti? Ba i ja isto. Astronauti žive na nebu, na nebesima. Astronauti žive na nebesima. Pa zato i ja isto. Ja bih volio s tobom biti astronaut. Da letimo zajedno. Želje da prođem kroz crnu rupu. Meni kroz mliječnu stazu. Kako I... imaš lijepe oči. Hvala ti. Zaljubim Kako se. Tvoj? Dobro. Dobro je. Maja. Ja sam ova plaćena ubica. Ubijam povoljno. Ja? Ja to ako hoćeš koga da roknem, sam ja. Dobro, ljepotice moja. Hvala ti na komplimentu. Volim te. Ostani Hvala tako ti. Dobra ko što jesi. Hvala ti. Čućemo Pun. Se neki drugi put. Hoćemo. Uživa. Pa ništa, ja malo zajebam, snimam neku pjesmu ovdje. Evo da čuješ. Kako si pjesma jedna? Da, inače se bavim beatboxom i to sve. Čime, vrate? Beatbox i snimam pjesme. Fino, fino. Aj pa će, prvo će krenut s beatboxom, malo. More. Može, može. Aj. Fantastic,
It's Brok. Svašta sam vidio, ali ovo nisam još, brate. Pa da. Samo nastavi, brate. Biće bolje. Pa, brate. Kažem ti, slobodno vrijeme ovako. Imam jedan video na YouTube di beatboxam, ali to je ono nešto kroz 10. Hoće da ti otpijam nešto? Ajde, moće. Aj, buras. Pa mi reci kako se sviđa. Ajde, bilo koji baci. Na renku, dobro. Aj, može, aj, buras. Stavit ću sutra oglas u novine, jedan čovjek sreću traži, spavao bi u garaži, šta će mu krevet, struja i prozori, samo si mu ti u glavi, budi dobra pa se javi. Hej, zbog tebe, ona s kojom živim, tuguje i pije. Jel dobro? Dobro je, dobro je. Dobro, burazeru. Idem dalje malo vamo igra neke igrice, nemam više vremena.